I čao ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas ću vam pokazati kako da skinete Farming Simulator 2015. Tako da počnemo. Uđite u svoj pretraživač Chrome i napišete Farming Simulator 2015 download. Uđete ovde. A samo čas. Uđete ovde gde piše Farming Simulator 15 PC Game Store. Znači, tu uđete. I ovako će vam biti. Idete skroz dole. I evo ovde vam piše Download Torrent. Tu pritisnete. I ako hoćete, idete Download Now. Ali neće vam se skidati preko Torrent. To može da skidaju oni koji nemaju Torrent. A ja, tako da možu, tako, ako nam je torrent. A ja ću sad preko torrenta jer imam. Idete doma na torrent i ovo vam se skiđa. Tu pritisnete i onda ovo vam se pojavi i onda idete samo ok. I evo, skida se. Ja ga neću skidati zato što već imam. Tako da to je to. I ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Nadam vam se svidio, ako jeste ostavite like, share i subscribe. Pozdrav!